Sve, može i da bude porodično. Nemoj, polako idete u sklopu. Bojna, ti možeš po pismu. Brate, ni jednom ga nisi uzela. Polako, ša! Dve pa je zaboravila. Ne verujem. Pravo te, Ruše! Ne može bolje, ne može čime. Stavila sam do mesta, pa sam uzela da riba. Makar malo da miriše. Da se ukrvimo. Tiho! Jesmo tu? Ajmo, ljudi. Elito. Ne možemo da se ne osvrnemo na generalno ponašanje i vaš odnos prema slavama i rođendanima koji se organizuju u eliti. Sveukupni utisak je da većini vas zapravo takvi događaji služe da pokupe što više hrane i odnesu je i posakrivaju po budžacima i ćoškovima, a proslava kao takva retko koga zapravo zanima. Također, čestitke koje dobijete, a čitate ih u sebi i pod jorganima, su postale potpuno besmislene za gledaoce koji samo mogu da nagađaju šta su vam vaši najbliži poručili i napisali. Pre svega, želimo da nagradimo učesnike koji su juče ostali na slavi i nije im bilo jedino bitno da pokupe hranu i legnu pod ćebe, ni malo ne razmišljajući ni onima čija je proslava, a ni o gledalcima. Čak ni o poštovanju pravila života u eliti. Stoga će sledeće nedelje odabrani biti samo 7 učesnika. Ša, Miona, Teodora, Aneli, Vivijen, Uroš i Vanja. Oni će, osim života u kući odebranih, imati sve dodatne privilegije kako bi im život bio što lepši. Ali to nije sve. S obzirom na to da je veliku većinu učesnika proslave apsolutno ne zanimaju i da ih posećuju samo da bi dopunili svoje štekove sa hranom, doneli smo odluku da do daljnjeg ukinemo organizaciju istih. Ukidanje proslava podrazumeva slavlja svih vrsta kao i svega što uz to ide. Nećete više dobijati ni čestitke, ni poklone, ni hranu od svojih najbližih. U narednom periodu, sve dok ne donesemo drugačiju odluku, ćete imati jedinu žurku utorkom uveče i to samo ukoliko budete učestvovali u ovom provodu. Veliki šef. Hvala ti, veliki šef. Hvala, veliki šef. Alo, šef, kakva ekipa, reci.